3. mart. A Hristos spas je radost naša. Iz Žitija svetog mučenika Evtropija. Sveti mučenik Evtropije izrekao je ovu misao. U sve dane raduje nas Hristos naš, posećujući nas blagodaću svojom. Ima li istine u rečima Evtropijevim? O, sušta je to istina, braće moje, i sumnjati u ovo nikako ne smemo, jer reči mučenikove nalaze potvrdu i na delu. I zaista, šta sve nije nas radi učinio Hristos Bog naš? Šta sve nije učinio pre svega radi toga kako bismo pravo u njega verovali i dostojno ga poštovali? Radi toga je, po rečima čuvenog crkvenog pesnika Inokentija Hersonskog, Gospod učinio da se oblaci duhovnih darova svakda uzdižu nad zemljom srdaca naših. Rosa blagodati svakda je spremna da ih orosi, semena duhovnog gle još nikome nije nedostalo. Same brazde u dušama i srcima, mnoštvo takvih brazdi zaorava nevidljiva ruka proviđenja posredstvom raznovrsnih događaja u životu našem. A koliko nam je Hristos dao sredstava da ne ostajemo u duhovnoj tami, da izađemo iz prirodnog neznanja Boga i duše, udela koji nas očekuje posle smrti i nepoznavanja sredstava za naše večno spasenje. Sunce božanskog otkrivenja svakda sije nad glavom našom. Knjiga reči Božije svakda je u rukama našim. Crkva, ova škola Božija, otvorena je sa svih strana svakome. Čitaj i poučavaj se. Slušaj i poučavaj se. Gledaj i poučavaj se. Odasvud si okružen svetlošću i istinom. Tako nas vajstinu sve dane oradošćuje Hristos naš, posećujući nas blagodaću svojom. A koliko nam On još pruža radosti, veselja i utehe u svetim tajnama. Na krštenju se blagodaću njegovom rađamo za novi duhovni život i postajemo udovi blagodatnog carstva njegovog. Pri miropomazanju se dobijemo blagodat koja nas osvećuje i krepi duhovnom životu. U pričešću se na tajanstven način sjedinjujemo sa Hristom i primamo zalog života večnoga. U pokajanju od samoga Hrista zadobijamo oproštaj i razrešenje od grehova naših. Posredstvom tajne sveštenstva dobijemo pastire i učitelje na koje se nizvodi blagodat Duha Svetoga, koje im daruje vlast pastirsku, vlast da poučavaju, svešteno dejstvuju i napasaju stado Hristovo. U svetoj tajni braka zadobijemo blagodat koja osvećuje supružanski savez i prirodno rađanje i vaspitanje dece. Najzad, blagodareći ili osvećenju, mi se isceljujemo od svakovrsnih bolesti duše i tela. Jasno je dakle da nas i svojim svetim tajnama Hristos Bog naš oradošćuje u sve dane. Zaista, istinu je kazao Evtropije. U sve dane raduje nas Hristos naš, posećujući nas blagodaću svojom. I zaista, kao što smo sada vidjeli, tamo svetlost i istina od učenja Hristovog oradošćuju duh naš, ovde nas sve te tajne rađaju za život duhovni i ukrepljuju u njemu. Sjedinjuju nas sa Hristom, oslobađaju od greha, osvećuju naš porodični život i čak nas ni u bolesti ni na samrti ne ostavljaju u pogledu darivanja blagodatne pomoći. Šta nam dakle posle ovoga preostaje? Samo da pribegnemo utehi Gospodnjoj. I zato ćemo češće čitati reč Božiju, češće odlaziti u hram Božiji, češće razmišljati o velikoj blagodati koja nam se daruje u svetim tajnama, češće se opominjati bezgranične ljubavi Božije prema nama,
i češće predočavati sebi činjenicu da je Hristos uvek spreman da sve učini za nas. Tada će se bez sumnje i radost Gospodnja useliti u nas, i radovaće se srce naše, i radost našu niko neće uzeti od nas. Evanđelje po Jovanu 16:22. Amin. Kako odrasla deca treba da se postavljaju prema ljudima koji ih uče da postupaju protiv volje njihovih roditelja? Kazivanje svetog Jefrema o tome kako ne treba slušati one koji navode na zlo. Danas ćemo besedu svoju uputiti već odrasloj deci i evo šta ćemo im poručiti. Često vidimo da zli ljudi okružuju takvu decu, da ih uče da postupaju protiv volje roditeljske, a ona bivaju sklona da takve ljude poslušaju. I zaista, zašto se u porodicama stalno dešavaju svađe između roditelja i dece, sa kojake nesuglasice i porodične deobe? Pre svega zbog uticaja zlih ljudi. Desi se da sin sretne zlog čoveka, da mu ispripoveda neku porodičnu nesuglasicu, a on počne da namerno preveličava tu nesuglasicu i da huška sina protiv oca ili majke. Tako da se posle susreta sa takvim čovekom, mladić u očev dom više ne vraća onakav kakav je iz njega izašao, nego počinje se jači i grublje da viče u razgovorima sa roditeljima, a zatim iskra prelazi u plamen koji zauvek proguta nekadašnju sreću i porodični mir. A iz ovoga naravno sledi da od ljudi koji uče mladiće i devojke da idu protiv roditelja treba bežati kao od kuge i tek tada se, kao što veli prepodobni Jefrem Sirin, milošću Božijom može pobeći od porodičnih iskušenja i od velikih nevolja. Ali kako se uklanjati od zlih ljudi i kako tu postupati? Sada ćemo vam odgovoriti. Neki čovjek imao je sina veoma poslušnog i pokornog volji njegove. Međutim, neki pakosnik, želeći da ga posvađa sa ocem, rekao mu je: "Zakuni se da ćeš prema svom ocu postupiti onako kako ti ja kažem." Neiskusni mladić, ne sluteći da će se bilo šta ružno dogoditi, zakle se da će tako postupiti. Zlobni čovjek mu zatim reče: "Idi kući i odmah se posvađaj sa svojim ocem i nanesi mu rane na srcu jezikom tvojim i sa drskošću gledaj na lice njegovo. Obavezno ispuni sve što ti govorim. Ne zaboravljaj da si mi se zakleo da ćeš to učiniti." Čuvši te reči, sin shvati sa kim ima posla i ovom pakosnom postrekaču na zlo odgovori: "Vidim da si lažljivac, neprijatelj oca moga, i da želiš pogibao duši mojoj, zato znaj da nikada nećeš uspjeti da me sablazniš kao što je zmija sablaznila Evu i da me svojom zlobom i lukavstvom nikada nećeš navesti na zločin. Odbacujem tvoj bezbožni savjet i nikada se neću prestati pokoravati ocu mome radi spasenja duše moje. Uši moje ogradit ću krsnim znamenjem da ne slušaju reči tvoje, da ne uđe odjek njihov u njih i da se uklone od laži što izričeš. Tako nam i apostol zapoveda da se udaljavamo od svakog zlog čoveka i da se molimo Bogu da ne čini nikakva zla." Eto, mladići i devojke, kako se treba uklanjati od zlih ljudi koji utiču na vas da idete protiv volje roditelja vaših? Treba da im skrešete u lice isto ono što je dobri sin rekao zlom čoveku koji ga je podbunjivao protiv oca njegovog. I da se, zagradivši uši vaše, nečaseći ni časa, udaljite od njega, kako biste time održali zapovest Božiju o poštovanju roditelja i na sebe privukli blagoslov Gospodnji. Ko poštuje oca svoga, veli reč Božja, u dan molbe svoje bit će uslišen. Ko proslavlja roditelja, dugo će poživjeti na zemlji.
delom i rečju, poštuj oca svoga, da siđe na tebe blagoslov Božji. Slava je čoveku od časti oca njegovog. Asirah 3:5-11. Sećajte se toga, deco, i ponavljam, klonite se zlih ljudi. Zli razgovori kvare dobre običaje. Prva poslanica Korinćanima 15:33. Istovremeno, da biste se zauvek utvrdili u pokoravanju roditeljima, češće se sećajte neporecive istine da blagoslov Božji počiva samo na onim porodicama i anđeli gospodnji prebivaju jedino tamo gde vlada ovako pokoravanje i gde deca ne samo rečju, nego i delom poštuju očeve i majke svoje. Amin.